Arheološko nalazište Medijana trebalo je da sa novom konstrukcijom dočeka posetioci još 2013. godine. Međutim, ne samo da radovi kasne, već je bočna krovna konstrukcija postavljena tako da lukovi prolaze kroz krovnu konstrukciju zgrade Narodnog muzeja, koju su građani sami zgradili i sami podigli 1936. godine. Zašto je doneto takvo rešenje, reći će nam direktorka Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Nišu, Elena Vasić-Petrović. Dobrodošli, Elena. Hvala. Možete nam reći ko je odlučio da projekat izgleda tako kako izgleda? Pa prvo treba reći da u skladu sa onim što ste rekli da je trebalo sve da bude spremno za 2013. godinu, da je projekat počeo da se odvija 2007. godine. Međutim, ubrzo zatim je od strane ministarstva koje je čitav projekat pokrenulo isti stopiran, da bi se krajem 2012. godine opet aktivirao za proslavu velikog jubileja Milanskog edikta 2013. godine. Ono što mnogi ljudi ne znaju jeste da su sredstva bila opredeljena još te 2007. godine, da je 2008. godine izrađen projekat i u okviru tog projekta bilo je predviđeno da se upravo ta muzejska zgrada demontira u potpunosti nakon završetka te velike zaštitne konstrukcije. Međutim, već sledeće godine, pre nego što se odustalo čitavog projekta, velika komisija, takozvana Ministarstvo kulture, koja se bavi nepokretnim kulturnim dobrima od izuzetnog značaja i nepokretnim kulturnim dobrima u inostranstvu, je donela odluku da se ta zgrada ipak ne demontira, odnosno da se stara i nova konstrukcija uklope, i od tada pa nadalje taj projekat egzistira kao takav. Ono što se desilo nedavno jeste upravo rezultat toga, što je na nekom višem nivou donešena odluka da je ta zgrada iz 1936. godine nešto što definitivno treba sačuvati i što treba da egzistira zajedno sa ostacima iz antičkog perioda i sa novom zaštitnom konstrukcijom. Ono što takođe ljudi ne znaju jeste da smo mi sredstva dobili tek na kraju 2013. godine i da zbog toga prosto nije bilo moguće realizovati čitav projekat tada za jubilej. Što se tiče nas i onoga što smo mi radili u tom prethodnom periodu, veoma je značajno da je projekat uopšte ušao u realizaciju, jer je moglo da se desi kao i prilikom one prve inicijative, da sredstva budu tu, ali da projekat nije spreman ili nije dovoljno spreman ili se donese odluka, opet kažem, na nekom višem nivou, da to jednostavno ne treba raditi. I prema poslednjem roku trebalo bi da radovi budu gotovi do kraja ove godine, ali tako? Tako, Ministarstvo kulture je rokove prolongiralo na naš zahtev, s obzirom na čitavu situaciju i na to da sredstva nisu mogla da se realizuju onako kako smo mi zamislili, da dinamika nije mogla da ide na onaj način kako je to bilo predviđeno, i smatram da je na kraju svega najbitnije da smo mi uspeli da ta sredstva iskoristimo, jer sam sigurna da ni Niš ni Medijana ne bi imali treću šansu, odnosno da ovih 120 miliona koji su bili dodatno opredeljeni za projekat nismo iskoristili sada, verovatno ne bismo više imali priliku da se tim projektom uopšte bavimo. A kada pričamo konkretno o lukovima koji prolaze kroz krovnu konstrukciju u zgradi Narodnog muzeja, zar nije moglo da se nađe neko drugo rešenje? Vi ste arhitekta, pretpostavljam da ćete mi objasniti. Zar nije moglo da se nađe neko rešenje da ne ošteti? Moglo je u nekoj fazi prvobitnog projektovanja, međutim, pošto su sve zakonske procedure započete još te davne, sada već 2008. godine, kada smo 2012. dobili zadatak da se ponovo bavimo tom zaštitnom konstrukcijom, tim projektom, trebalo je prosto doneti odluku u kojim segmentima je moguće korigovati projekat, u kojim ne. U ovom slučaju to nije predstavljalo nekakvo značajno oštećenje, demontirano je nekoliko opeka i nekoliko crepova. Izvođači su to odradili maksimalno korektno, naravno uz konsultacije sa svim stručnim službama, i to nije tako sporno. Ako gledamo sa strane statike i sa strane onoga što jeste ta ozbiljna građevinska konstrukcija i zamisao, to je nekakva manja intervencija koja nije ugrozila apsolutno ništa na lokalitetu, dakle sve mere predostrožnosti su bile preduzete, nije ugrožena ni sama zgrada statički, mi smo je sanirali u toku 2013. godine,
mozaici koji se nalaze u zgradi takođe nisu bili ugroženi. Dakle, to je odrađeno na način najbolji za dati trenutak i za situaciju koju smo dakle, imali. Dakle, nije reč ni o kakvim greškama, to je sve to tako je trebalo da bude, tako je planirano. Nažalost, bilo bi bolje da smo imali situaciju u kojoj je na samom početku bilo jasno, ali mi je nismo imali kao takvu i, kažem, u toku izvođenja projekta moralo je da se radi na tome da se neke stvari prilagode. Sam projekat je imao očigledno nedostatke, međutim, odluke se ne donose samo na nivou zavoda, iako je zavod bio nosilac i izrade projektne dokumentacije i izvođenja svih radova. Odluke se donose na drugim mestima i uglavnom one potiču od onih koji sredstva opredeljuju, a to je Ministarstvo kulture i to su ljudi koji tamo prosto žele da donesu odluku u nekom trenutku onako kako oni smatraju da je najbolja i najadekvatnija za slučaj koji imamo. Nakon što su se fotografije tog projekta pojavile na društvenim mrežama i izazvala buru javnosti, možemo reći, stručnjaci Republičkog zavoda za zaštitu spomenika su bili na licu mesta. Kakav je njihov zaključak? Pa oni su upoznati sa čitavom procedurom i njihov zaključak da je to moralo tako da se desi, opet kažem s obzirom na čitavu situaciju koju smo imali, da ništa nije oštećeno, napravili su uvid i u to kako je konstrukcija prošla kroz sam taj zabatni krov, dakle ona je prošla samo kroz deo krovne konstrukcije, ne i kroz sam objekat koji štiti mozaik već 80-ak godina. I očekujemo njihov izveštaj, nismo ga još uvek dobili, ali smo razgovarali na terenu sa njima, tamo je bio i direktor muzeja, koji je, moram priznati, rekao da ovo nije trebalo sve tako da se desi, odnosno da je u medijima to na neki način malo drugačije prikazano nego što realno jeste i prosto to je situacija koju smo imali u tom trenutku, tada smo se svi složili da to nije tako alarmantno bilo, ali došlo je do toga i to je prosto rezultat možda neznanja, nepoznavanja stvari u dovoljnoj meri, nezainteresovanosti da se stvari razjasne pre nego što one izađu u medije, ukoliko nije potrebno da se oko toga pravi nekakav problem, zašto biste ga pravili, mogli smo to da jednostavno rešimo na neki drugačiji način, kao što se na kraju i desilo. Da li znači da krov ne prokišnjava, krov te ne. Zgrade Narodnog ne. Muzeja koji čuva mozaike? Krov je zaštićen, bio najpre nekim odgovarajućim folijama, nakon toga kada smo mi bili na terenu, rađeni su opšivi od lima, kako se to inače radi kada postoje prodori kroz krovne ravni, recimo za dimnjake ili za neke slične konstrukcije. I, kažem, šteta nije nanešena. Na toj zgradi će se tek raditi kada sve bude gotovo da se ona dovede u završnu fazu prezentacije, tako da apsolutno ne postoji nikakav razlog za veliku brigu. Naravno, meni je uvek drago kada je javnost zainteresovana za Medijanu i za ono što se tamo dešava sa druge strane, u smislu da to nije bilo tako u prethodnim godinama, da prosto Medijanu niko nije posećivao, malo ko je o njoj brinuo. I takođe, puno ljudi ne zna da kada smo mi došli tamo 2012. godine, realno su bili ugroženi, ozbiljno, neki delovi vile. Recimo da je 2011. godine bila tamo postavljena neka provizorna zaštitna konstrukcija koja uopšte nije štitila niti mozaike, niti freske, da smo ih mi tada te konstrukcije demontirali zajedno sa izvođačem, pošto on ima obavezu da obezbedi sve delove koji mogu biti ugroženi i koji su ranjivi, da tako kažem, jer freske jesu nešto što ne treba da bude na otvorenom. I tada smo sve to sanirali bez ikakve namere da bilo koga optužimo za to. Naša politika jeste da ukoliko postoji problem da ga rešimo, da konsultujemo druge kolege, tu je uvek i Republički zavod i Arheološki institut koji vodi veliki naučni projekat i da na najbolji mogući način
delujemo kako bismo zapravo sačuvali ono što nam je dato na čuvanje, što nam je povereno na čuvanje i što treba da učinimo dostupnim za javnost. A javnost je bila zainteresovana i za spasavanje bazilike ranokrišćanske kod Bele Palanke, ipak nije se uspjelo u tome. Ili je moglo da bude drugačije? Ko je tu? Da li je reč o nekim greškama? Pa, reč je o generalno službi zaštite i onome što smo pričale na početku razgovora, a to je da u svakom od takvih slučajeva vi imate puno različitih institucija koje zapravo treba da donesu jedinstvenu odluku, a da se vrlo često desi da te institucije ili čak pojedinci iz institucija donose odluke preuranjeno, mimo zakona, ili na neki način koji nije adekvatan i nije... Na osnovu kojih kriterijuma se donose odluke kada je reč o zaštiti spomenika kulture? Kako se određuje koji je zaslužio zaštitu, a koji ne? Kod bazilike je to upravo bio slučaj. Mi smo imali registrovanje postojanja nekakvog arheološkog lokaliteta 2012. godine. Doneli smo zabranu radova koje Zakon o kulturnim dobrima propisuje upravo kao meru da biste došli do zaključka da li je to što ste otkrili vredno za zaštitu u smislu zaštite proglašenja za nepokretno kulturno dobro, ili će se samo sprovesti istraživanje i dokumentacija, odnosno dokumentovanje toga što je takođe vid zaštite, ili nešto treće. U ovom slučaju procena je bila da se radi o veoma značajnom objektu. Već 2013. prilikom prve arheološke kampanje mi smo imali značajne rezultate. Međutim, tada je Republički zavod, koji nije imao ingerencije uopšte nad donošenjem odluka i nije imao pravo da valorizuje objekat mimo nas, doneo preuranjenu odluku da objekat treba zatrpati i svi problemi počinju odatle. Tada smo mi kao nadležna institucija reagovali, sprečili tada zatrpavanje, izdejstvovali da se arheološke iskopavanja nastave jer smo shvatili da objekat nije u potpunosti istražen bio u tom trenutku. I 2014. godine, na kraju godine, imali smo još jednu kampanju gde je praktično otkriveno da je čitav kompleks duplo veći nego što je bio 2013. godine, odnosno ono što je bilo otkriveno 2013. godine, i to je tada bilo nekih 800 kvadratnih metara otprilike koji su bili pokriveni prostorom same bazilike i jednim atriumskim, poluatriumskim kompleksom koji je sazidan uz baziliku. Međutim, zbog one, po meni, najrealnije, zbog one prve greške koja je tada nastala, mi smo praktično kao služba zaštite doveli investitora u zabludu, da je to moguće zatrpati, i na kraju je sve išlo ka tome. Dakle, oni su smatrali da su dovoljno uradili, da su istražili objekat. Oni su to krivi, koji je odgovoran, hoće li neko odgovarati za tu grešku? Pa, ja se iskreno nadam da hoće. Dokumentacija, celokupna, čitav proces. Mi smo umeđu vremenu i pokrenuli proces zaštite. 2014. godine smo podneli dokumentaciju za zaštitu. Međutim, kažem, eto, zbog tih opet nekih stvari koje su se desile umeđu vremenu, stvari su se odvijale drugačije nego što su trebale. Taj objekat je imao u trenutku zatrpavanja status zaštićenog objekta. To je kategorija takozvane prethodne zaštite i to je ono što ste vi pitali. Dok se ne proglasi, vi imate rok od 3 godine u kome imate mogućnost da istražite, valorizujete, pripremite dokumentaciju i podnesete predlog za proglašenje za nepokretno kulturno dobro. Bazilika jeste bila u toj fazi i jeste bila u tom periodu, taj period nije istekao bio u tom trenutku, i to je na neki način jednako kao da ste zatrpali objekat koji jeste bio proglašen za nepokretno kulturno dobro. Iz Republičkog zavoda su rekli da Niški nije pokrenuo postupak zakonske zaštite bazilike. To je ovo o čemu sam vam upravo pričala. Mi jesmo pokrenuli postupak, dakle, i za to postoje dokazi, postoji dokumentacija. Sva dokumentacija je predata uz zahtev za pokretanje postupka kako bi se zapravo utvrdilo šta se tu desilo i gde su bile greške. Prije nego što ste vi došli na mesto direktora Zavoda zaštite spomenika kulture, šira javnost nije ni znala ko je na toj poziciji. Može se reći da ste vi mnogo više u medijima od svojih prethodnika. Zašto je to tako? To znači da radite posao drugačije od njih ili? Pa definitivno drugačije.
I po meni, ukoliko radite nešto, a niko ne zna ništa o tome, ukoliko ne radite posao tako da on bude transparentan, odnosno da čitavoj javnosti ukažete na značaj nečega, na problem koji imamo u zaštiti nepokretnih kulturnih dobara, onda je to što radite na neki način nevidljivo. I ja sam smatrala da time što ćemo biti prisutni u javnosti, što ćemo ljude informisati o svemu što radimo, što ćemo ih informisati o planovima, da ćemo na neki način uspeti da angažujemo društvo da se zapravo bavi tim problemima. Bazilika jeste dokaz toga. Jedan moj kolega je rekao da je prosto fascinantno da je u jednom trenutku čitava javnost bila angažovana oko toga i da do sada prosto nije postojao nijedan primjer gde se toliko ljudi i na toliko različitih načina angažovalo oko jednog spomenika kulture, oko bilo kog nepokretnog kulturnog dobra. I to je ono što je po meni pozitivno. Bez obzira na to što mi nismo uspeli da je fizički sačuvamo, recimo, baziliku na Kladenčištu, mi smo uspeli da pokrenemo javnost da o tome misli, da bude svesna toga da postoje problemi, da kada se rade takvi projekti kao što su infrastrukturni objekti, da tu postoje istraživanja, da postoje objekti koji su vredni, da možda oni nisu dovoljno valorizovani i da nisu predstavljeni na odgovarajući način i da samim tim ljudima ne dajete priliku da budu svesni onoga što imamo na našem prostoru, da ne budu svesni toga kakvo je naše nasleđe, koliko je bogatstvo našeg nasleđa i da jednostavno te stvari moraju da se menjaju. Probali smo i na druge načine da budemo prisutni, organizovanjem mnogo više izložbi, publikovanjem, društvene mreže. Dakle, to je sve nešto što jeste realno u ovom trenutku. Vi morate da budete na svim tim mestima. I ako se bavite zaštitom starina, to ne znači da treba da se ponašate konzervativno ili da ne pratite ono što jesu društveni tokovi i ono što je neophodnost u ovom trenutku. A kakvih problema ima u samom zavodu? S obzirom na to da je sindikat zatražio vašu smenu od Ministarstva kulture zbog, citiram, rušenja ugleda ustanove, lošeg rukovođenja i pritisaka na zaposlene. Kako to komentarišete? Pa, ljudi prosto imaju pravo da se izjasne o nečemu, kao što i ja kao rukovodilac imam pravo da se izjasnim o bilo čemu što je tema našeg poslovanja. Smatram da, sami ste rekli, došlo je do nekih promena. Neki ljudi nisu uspeli da se uklope u te promene, neki ljudi jednostavno možda nisu bili dovoljno spremni da prate način i tempo rada koji sam ja diktirala i to je za neke možda bilo problematično. Način na koji su oni to odradili, ne želim da ga komentarišem uopšte. Direktore zavoda imenuje i razrešava Vlada Republike Srbije. Dakle, ukoliko se na tom nivou proceni da nešto nije bilo adekvatno, da nije bilo dobro, onda se na tom nivou i rešavaju ta pitanja. Kažem, oni su imali pravo da kažu svoje mišljenje, da li je bio ispravan put i način, mislim da nije. To nije rešilo nikakve probleme u smislu komunikacije među nama ili u smislu organizacije posla. Za mene je važno da ljudi budu svesni toga prvo kakve su njihove obaveze i da budu svesni toga da li ispunjavaju svoje obaveze, da li su na radnom mestu, da li su zaradili svoju platu, da li su obavili svoje radne zadatke, da li su svesni toga da u zavodu mora da se radi u timu, da ne može da postoji neko ko je važniji od svih ostalih, da su svi tamo ravnopravni u tom smislu. I ukoliko im je to jasno, oni će naći svoje mesto u zavodu i naći će način da ono što su njihova mišljenja, što su njihove ideje, što su možda njihovi projekti, da to sve dovedu do nivoa realizacije. Ukoliko nisu svesni toga i ukoliko imaju nekakve lične probleme, onda od toga nema ništa. Znači, vi ne možete da imate niti dobar posao, niti dobru realizaciju, nećete biti apsolutno zadovoljni ni sami sobom, a ni zavodom, niti onim što se radi u zavodu. Gospođo Vasić Petrović, hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Moje ime je Sanja Načković, gledali ste 15 minuta.